veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Mire Original. Mire Original. Evo nas na serveru, Samp server, Royal. Sa mnom je Srki, čekaj samo sa slikama s ovim. Sad jaka. Sam sekund Srki, gdje ti? Evo me kod... Miloš Greksa, pozdrav brate moj. I Lazar Bokan, pozdrav brate moj za tebe, ljubi vas brat. Najjači si. Hvala kraljevi. Hoće i ovaj Lazar. Ej Lazar. Ajmo Lazare. Lazar i Miloš. Ajmo ovako, report. Treba mi admin za setanje donacija. $500 report. Veliki pozdrav za tebe, podržavam te to što radiš, zbog tebe smo na serveru. Hvala braćo. ATP 11. Gledaj kaj kad se vraća, Mire može slika. Srki? Ja? Možda mi se sakne. Još si Kinez mamu ti jebem, a? Al sad si deda. Pa da, zašto sam rank 9, bro? Ovako, u ovom klipu, ja zaboravim da snimam klip skroz. Volimo te, volim i ja vas, brate, volim i ja vas. U ovom klipu radimo pitanje za free donaciju. Znači, unikatni nikovi, VIP-ovi, kola, brojevi, firme, pičke materne. Znači, bukvalno sve. Hoću ja pitanje, kaže Miloš. Mire, mi bi s tobom. Kako možemo da popakujemo svi, brate, u jedno? Bus jedino, brate, ti spavno. Bus, a? Pa jedino gdje mu to busom, brate, nešta. Mire, mi bi s tobom. Kako sam, viš kako stoje pored. Nekako, brate, gledaj. A braćo, vidi. Važi, čekamo. U razeri. Ti vidi ovo, kako ti ide nik na YouTube. Kako vide, brate, se ne ugasi ovo, nisi. Ja sam. Ja sam. I ti si, brate. Bacite follow Srkiju na trovu, Srki streamuje na trovu, znači redovno. Kreći se Sampom streamovanje, evo ga ovdje, kao što možete vidjeti, ovaj mali ovdje Kineščić, dekanica ovaj. Srki, 9-5. 9-6, jeli? Srki, 9-6. Ostavit ćemo vam link njegovog profila dole u deskripciji ovog klipa. 10, stigao sam te s levelom, Mirdane. Majke ti, koji su leveli, ja 10. Ti? Isto, stigao sam. Kad mamu ti jebem u piču? Pa brate, ja afkam tebi pukne, ti ne gledaš, a provjeravaš, ja uđem provjerim kad dođem. Gledaj ti kako oni stoje ovdje. Mi smo batalili posao i došli kamionom. Jesenom i kamion. E, što se tiče posla, da iskoristi priliku u klipu da kažem, od poslova radite samo dostavu goriva, brate. Dostavljač goriva, najplaćeniji posao na serveru. Najbolji posao, buraz, znači za manje od 10 minuta, tura oko 8-9 minuta, 30.000 se dobija. Majke ti. Majke mi. Ko te platio to da ih izreklamiraš, majku ti jebe? A nije niko, brate, nego imam ja platformicu svoju, brate. Ahaaaaa! Znaš šta smo trebali mi da kupimo, Srki? Pa vidi, realno, brate, znači gledaj, posao, evo, veruj mi, znači uzeo sam danas u 4 popodne, 5 platformu. Dobro. Nakupilo mi je do sada 2.800.000. Ložeš me. Majke mi, zato što ljudi voze, tebra se realno isplati posao, ne voziš ni 10 minuta, a dobiješ, brate, dobiješ 30.000. Još zamisli kad roknu to na happy job, brate, 60.000 za 10 minuta. A kaži mi brate, evo ga payday. A kaži mi brate mili, šta misliš da kupimo mi imanje neko i da sadimo ono, znaš? To nije loše, vidio sam da oni imaju ona imanja, brate. Hoćemo li? To sam vidio da baš sade i baš dugo izrastu one biljke, baš se zanima koja lova tu, ali mora da je neka dobra lova. Ove prodaje pump, Lukoil. Ma nemoj, njega kupuješ ništa, brate, oni su Meksikanci, s njima ratujemo, brate. S kime ratujemo? Sa Meksikancima, brate. Majke ti. Danas smo ih izrokali, upalimo bazu, brate, ja ti to iskoristim, kako smo ih. Evo ga Gale. Evo ga Gale, kreten, gledaj ga, vozio se Lamborghinija. Šta si bacio moda, plam? Da, ovo mi je Lamborghini, brate. Kao baka prase, naranđas. Kako ćemo sada radimo pitanje za free donaciju ako nas ima 2, 4, 6, 7? Stvarno je bus da radimo pitanje za free donaciju, idemo svi. Ali oni će smetati, oni će se mešati, brate, jel da? Aha, pa zato ti kažem, bolje da se portamo negde. Dobro. I da, brate, izbaci neko od ovih na ovo ili nešto, ti pa ko te nađe, brate, pitanje za free donaciju. Šta je ovo? Vidi ga ovaj. Ajde, Darko, sedaj jebote krv. E, da. A ti voziš, ja? Čekaj, zaboravio sam da vam kažem. Dobili smo original selo. Ja vozim. Tamo li ovaj da sedne. Dobili smo original selo, znači ovo selo gore gdje su kuće, što sam rekao da će se zvati original, zove se original selo. Predsjednik mjesta zajednice Mire Original i ovdje glavni seljak, ovaj farmer je Bogdan Original. Evo ga i Tony Montana, seli smo. Ajmo. E, kako sad mi da radimo pitanje za free donaciju, lebati? Piši njima, brate, sad kad budeš pitao da se ne meše, da ne uleću. Dobro, sad ćemo naletjeti dole. E, Nikola, Nikola, Nikola će biti prvi. Nikola je AFK izgleda. Jebi ga, više sreće drugi put. Nikola, imao si priliku da osvojiš nešto vredno na serveru, brate moj. Next time, više loot, luck. I znaš šta su mogli? Aj, ostavi mene kod autoškole, pa prođi kod autoškole, ja ću kao slučajno da stojim tu ispred, pa pitaj mene. Jevo te super priča. Ja kažem da ne pišu ništa, oni pišu i dalje. E, sad ćemo aj Srki znači. A kako će sesti ovaj što treba da ide s nama? Ajde onda sultan.
Ajde, džipa ovo. Hoćemo da se portamo. Ajde ovako, da ne bude da je nemeš. Ti sam ti stigo s levelima, brate, zbog ti tvojih modula. Jebe mi ti mamu u pičku. Ajmo na neki posao da se portamo, može. Portaj se, brate, na dostavljača goriva, braću moju najjaču. Ajde, dostavljač goriva. Znači, ljudi, kogod bude radio dostavljača goriva, svaki put ću forsirati Mireta da... Evo ga. Evo ga. Oj, oj, druže, šta mi radiš ovdje? Pajo. Pajo Jedi, brate. Kaže, bravo idiot. Pitaj ga, hoće li ovo najte. Pitaj ga. Evo. Šta? Evo ga, on je seo već. Sedaj jebote. G, ako hoćeš. Ajde. G, g, g. Ajde, Pajo! Ne da mi. A mora da se skine sa dužnost. Skini duty posao. Prekini. Jel prekine? Jes. Ajmo ovako. Piši mu ti, Srki. Imaš 10 sekundi da odgovoriš tačan ili daš tačan odgovor. Ako prođe 10 sekundi ili ne daš tačan odgovor, daš pogrešan odgovor, ne dobijaš ništa. Pita ga šta hoće donatarsko, šta bi volio donatarsko. Da vidimo prvo šta bi volio. Pa vipa nekoga ako može. Dobro, pitaj ga od 1 do 8, od 1 do 8 koji level vipa. Da vidimo šta će kaže Pajo, brat. Ali mi izbacuje warning. Pa ono 3, 4. Skroman, dečko. Dobro, okej, okay, respekt, respekt. Ajde, Srki, postavimo ti neko pitanje. Glavni grad Libije. 10 sekundi, ide za Paju! Ajmo, Pajo! Ajmo, Pajo! A nemam pojma. A kako, brate, nemaš pojma? Koji je srpski glavni grad Libije? Brate moj! Kako nemaš pojma? Koji je glavni grad Srđane Libije? Koji je glavni grad Libije? Libije? A ne znam, nijem što je najgore. Jo, ja sam znao, brate, ar stani. Tripoli jemo. Pa ono šta god da je napisao, ti ne bi znao da li je tačno. Ne znam, nijem, jest. Ajde, daj mu priliku, reko lakše pitanje. Idemo, par dva, znači lakše pitanje za Paju. Ajmo. Idemo, koje godište Paja, da ima šta može ga pitati, nešto. Ne mora da bude, šta je, pošto sad spada ovo glavni gradovi istorija, je li? Nije, geografija. Geografija, bro. 2009, pa je, ima 14 godina. A upita ga nešto lakše onda. Daj ga glavni grad Mađarske, to zna. Hoćeš to? Ajde, Pajo. Ajde, glavni grad Mađarske. 10 sekundi ide za Paju! Ajmo, Pajo! Bukurešt! Fail, brat. Jel... Pogrešio, nije? Nije, brat, nije. Au, Pajo, sunci ti bolje, brat. GG. Evo, budim pešta. Jebi ga, brat. Be, ćeš u Rumuniju, kurac. Znači, Paja ga je slomio, sine. Paja nije znao pitanje ni na prvo, ni na drugo. Ovo drugo je bilo lakše, međutim nisam nija znao, ni ja je znao drugo. Ali dobro. Ajde još nešto, molim te. Ajde, pitaj ga. Ajde, ali ovaj put. Imaš 5 sekundi, ali dat ćemo neko baš lagano. Ajde, može. Ajde, može. Ajde mu damo, brate, ajde, znači 5. Ali nema nešto sad, ono, dajmo neki jednocifrene brojeve, neka ga spiči brzinski, ono, treći put ga pitam, neku bode nešto, treći put i to je to. Ako ništa da ćemo mu neku utešnu nagradu. 7 puta 8. 56! Bravo, Pajo, bravo, Pajo! Bravo, Pajo, GG za Pajo, bravo! Hvala Bogu! Hvala Bogu! Jevo sliku svoju. Osvojio je, Paja je osvojio VIP-a. Sad ćemo da imamo koji će VIP-a da mu damo. Evo ga, Pajo Jedi. Pajo Jedi je dobio VIP-a četvorku. Post za video. Pozdrav Pajo za tebe, brate moji. Ljubite, brat. A nastavljamo dalje. Portalali smo se u Las Venturas ili u Zagreb. On je trenutno u izradi. To znate i sami, sređuje se. Kasnije će biti ovdje svašta još nešto. To ćete vidjeti u onim narednim klipovima koji slede tek. Koji vas čekaju, evo ovako, sa mnom je Drax, znači čovjek koji može da seta sve, njega ćemo izlovatiti i nema nešto sve, Srki brat, tu, ajde ovako, ili da ja kažem ID, a ti ga getaš ovdje Drax, ajmo ovako, 575 igrača na server, getaš mi brate Nikolić Velja, 53 ID. A šta ćemo ako ne bude htio pitanje za Fridonaciju, ko će da ga vrati tamo gde je bio? Spavnat ćemo ga i daćemo malo para, eto. Ajde, daj 53. Motor su... E, ne, bože, 53 AFK. Dobro, ništa, ajmo dalje. 53 AFK. Ogi, boss, 148. Evo ga. Ogi, hoćeš pitanje za Fridonaciju. Hoće li Ogi pitanje za Fridonaciju? Ogi, boss, AFK je izgleda. Izgleda da je AFK ima. Ništa, reci onda ovome adminu Anesu da ga vrati. Anes nek ih vraća, nek ga vrati na građevinara. Vrati na građevinaru bila. Evo ti ga početnik, jedan tamo, suad. Suad. Evo ga i Dimitrije. Pitanje za Fridonaciju. Hoće li suad? Evo gleda, brat. Može. Sedaj. Port, idemo. Zagreb, ZG centar. Ogi, boss, još tu. Ovako ćemo. Imaš 10 sekundi da daš
tačan odgovor. Gde si Mire Kralju? Ovdje sad skontao sam ja. Imaš 10 sekundi da daš tačan odgovor. Šta bi volao donatorsko? Ajmo, kaže Suad dogovoren. Dajmo šta bi Suad volao donatorsko. Infernus. Je li ima Infernus kao donacija? Ima. Ima, odlično, može. Pitanje za Infernusa glasi. Imaš Srki neko dobro pitanje? Koje... Ajde ga pitamo, ajde cepaj. Ajde ovako, ko peva pesmu? Peva pesmu... Voli mir. Majmune jedan. Ko peva pesmu? Kad kiše u okeanu. 10 sekundi za Suada kreće sad! Ajmo Suade! Ko peva pesmu? Kafana na Balkanu. 7. Ajmo Suade. Aca Lukas. Aca Lukas mora da bude odgovor. Uf, bez brat. Aoo, brate moj. Aoo, brate moj. Nula. Aoo, brate moj. Jebi ga, brate moj. Drugi put, više sreće. Kaže Ogi, gdje sam ja, šta je ovo? Ogi bio apak u brat. Jel tu došao Ogi, ne znam? Evo ga došao, kaže gdje sam ja, šta je ovo? Ogi, Ogi, bio si afk. Pitanje za free donaciju. Hoćeš? Mire, haj slik. Aje, Suade, hoćeš da probaš još jednom? Hoće li pristati Suad sunce ti poljubi? Hajde ako nije problem, može. Aj, ovako. Ko peva pesmu? Tri poljubca. Hoću ja. Neću jedan, neću dva. Ništa manje neću jer tri su za sreću. Ko peva ovo? Snežana sad? Snežana sad. Uvalim ti glavić, to je to. Lizava mi glavić. Ajde Suade! To ne, nikad nisam slušao te pesme. Je, jebi ga, ko ne sluša pesme, taj hoda. A vidi Ogija, zna ja, i na ja, i na ja, i na ja! Gledaj, kako stoji tamo? Ko peva Ogi? Čeka, brat. Ko peva Ogi? Da vidimo da li zna Ogi. Svaka kaže, goca tržan, banovaću ga. Sneža Savić. Bravo, bravo. Sjedneš mi nekako. Nemoj, nemoj, majmune. Suade, Suade, više sreć. Ajde još jednom, ajde još jednom. Ajde još jedna prilika, brad. Ajde još jedna prilika za Suad. Da ne bude da smo pički ovakve. Pošto ne sluša te pesme, pite ga šta je pistać, bajo. Kjerili životinja. A kafana na Balkanu, Aca Lukas. Vidi, Ogi zna sve. Hoće li još jednu šansu, Suad, sad ćemo provjerimo. Pozor je to, ja ga pitam, ćeš još jednu šansu, biće meni pozor je to. Može. A glavni grad, glavni grad... Pite ga za Rumuniju sad, pošto ne malo pre omanuo, brate. Ajde. Rumunija, koji beše glavni grad Rumunije? Bukureš, brate. Vreme kreće sad. Ide 10 sekundi za Suada, glavni grad Rumunije. Srki mu nabrava, brat, vreme. Tenzije, tenzije mu nabije. Ajmo, 3, 2, Suade, Suade! Brate, 3 šanse si imao, brate, ništa, G-G, ništa, GG za tebe. A, brate, uzem telefon sad i googla, brate. Jebi ga, Bukureš, mnogo kasno, kasno, kasno. Nema veze, brate. Ništa, Suade, pozdrav veliki za tebe, brate moj, ljubite, brat. Hvala što si učestvovao u klipu, sljedeći put, više sreće želim. Kilaj ga, Drax. To je to. Evo ga Ogi. Ogi, dođi. Ajde Ogi. Ogi mi se čini poznat sa pesmama. Šta bi volio donatorsko? Sad ćemo da vidimo. Šta bi volio donatorsko? Šta bi Ogi želeo donatorsko? Vipa, nik, auto neki, broj. Šta je rekao? Ne znam, neki VIP. VIP-a. Koji level VIP? Od 1 do 8. Pa ne znam koji imaju. 1 do 8, brate moj. Za Ogija, Ogi bi pogodio jednu pesmu i drugu pesmu. Zato ćemo sad Ogiju da damo pesmu. Ali da li je za 10 sekundi ili je radio Google? Pa 6, 7 ili 8. Ovo, okay. Najteže pitanje, najteže. Može? Aj, ko peva pesmu? Majke moju, šišala na struje. Sad ću da vam dao jednu pesmu. Pomo... Ravski su vrbaci. Ajoj, blizu njene kuće. Sakriće nas ruče. Sakriće nas ruče. Dođi vreme, Srđane, majku ti jebe. Vreme 10 sekundi ide za Ogija. Tu Zoran. Zoran Jovanović, pogodio je. Pogodio je, bravo Ogi. Izguglo ga je na vreme. GG za njega, GG. Želi ga sad vamo na T-Speak da nam je otpeva. Ali nije. Šta nije? Grešio si. Ma malo da ga trolamo, brate. Zoran Pajić. Sada vam ostao čudu. Daj njemu još jednu šansu, ajde. Šta će? Jebi. Joj, brate. Ogi, ko peva pesmu, obraše se vinogradi. Ne. Idemo. Nemoj obraše se vinogradi, stani. Ne, kako ide ona? Kopa cura, vinograd, vinograd. Aj, to ako bude znao, brate. Ajmo, ko peva pesmu? Era. Kurac ti utara, era. Uval, kasniš ti s ovim sekundama. Oooo, evo ga i Nenad Ranković. Eto ne znam. Kako bre, ne znam bre, era, idanić. Bre, evo, tera magistrala, brad.
Ništa, Ogi, setaj mu sedmicu, osmica je najjači, jel tako? Setaj mu sedmicu, čestita Ogi, boss brat moj je dobio Imperial VIP, svaka čast brat moj, znao je prvo jednu pesmu, znao je i drugu pesmu, znao je i treću pesmu, e već na četvrta je zastao. A dobro, era, brate, mlađi dečko. A, mi idemo na sljedeće. Ne zna ni era. Čio ovo majmuna. Ajde, portamo brat, se. Ajde, brate, idi na poslovima, brate, idi na poslove, brate. Ne mogu se portati, ima wanted level neko. Ubi ovog Eskobara, otkud on ovdje? Ajmo na farmer. Evo ga, gigant. Gigant, pitanje za donaciju. Hoćeš li gigant? Auuu, može. Prekini posao. Sad ćemo pitamo gigant. On seda ovdje, sa sve kantom. Pa prekini posao, čovječ. Samo da ne bude fake taksi. Neće. Ne, ma ne znam. Ajmo ovako, za giganta ovako. Da li da ga pitamo glavni grad nečega ili ko peva neku pesmu ili da ga pitamo... Čekaj, pitaj ga Crk šta bi volao da dobije donatorsko. Auto, nik, VIP-a, broj, unikatni. Da vidimo šta kaže gigant. Ime. Ime. Može, specnik. Mora se zajakljiti sa pitanjima sad. Nik, siguran. Au, onda nije više original, brate, pazi. O, onda nećeš više biti original. Onda nećeš. Osim ako ne bude specnik, original. To je jedini problem. To je jedini problem. E, moj gigante. E, moj gigant, izdo si, brata, to. Može, eto tako. Evo, ko će, Nik, znači, ovako. Ako pogodiš tačan odgovor, ja ću biti Mir, on će biti original. A ja ću Bogdan da promenim. A, ti ćeš kura za Boži. Pitanje glasi ovako. Glavni grad... Švajcarski. Bern, koji je? Bern. Bern, prosto. Ajmo, glavni grad. Može pozdrav klipu. Matej Mijatović, pozdrav, brate, moj veliki za tebe, ljubite, brate. Da bol da ti pucali na familiju, majku ti jebe. Alo, dolaze, ubit će me, majmune. E, čekaj samo da vidim ko vozi. Johnny Santos. Vrati se tamo. Nemoj dirati, bre, pusti bre ljude neka igraju. Uruguay, čekaj, brate, ako ne znam, mi zna Google, brate. Ja ga već pitao, 10 sekundi kreće sad! U majku ti ima odbrojava, ajde. Ajmo, ma ne, već imam taj... A Monte video jebote. Pa Monte, ali si glup, majku ti jebe. Monte video. Jel, prošlo vreme, 16. Zakasnio, brate. Znaš kad sam mu postavio pitanje? Dok sam ja izgubio. U 23 i 6, a on je odgovorio u 23 i 23. Znači skoro 20 sekundi. Ne. Prošlo vreme. Da. Imam ja timestamp, pa vidim. Tačno 10 sekundi. Nije, tačno 10 sekundi, 20, skoro 18 sekundi. 20, tako. Tebe, zato što on izgoogla na telefonu za 20 sekundi ovako, razumeš? Ili pita onog na WhatsAppu, kako se zove onaj? Nije na WhatsAppu, na Snapchatu. Pa, ako ti to koristiš, ne koriste svi. A evo, sad ti rekao, ti napisao kasni fon. Ko možda peva ne, možda igra pesmu, na telefonu. Ko peva pesmu... Ćemo narodne, on je 06, mora da zna bre, ove starije narodne bre, nije on klinac. Ako je 06, njega pitaj samo od desingerica. To, brako, šta je pistać, to sam ja rekao. Sad će da ga pitamo, ko peva pesmu... Znaš koju, Miroslav? Koju? Da sam znao, bre. Da će može. Biti ovako... Da sam znao da će, da će biti ovako. Ovako. Napišemo celo da ne... Vreme kreće, sad! 10 sekundi za giganta. Za specnik, da mu se gigant izmiše da ostane original. Ajmo, u 51, znači u 01. Gotovo, prošlo. Prošlo vreme. Prošlo vreme. Gledaj koliko treba. Sinan Sakić, oh my god. A čekaj, ajmo ovako. Stevan Anđelovski, nije Anđelovski, nego Stevan Anđelković. Još jedna šansa za njega. Još jedna šanca. A vidi ga kaže. Ajde, pošto je rekao Sinan Sakić, sad ćemo mu dati pesmu Sinana. Lepa do bola. Ko peva pet, to će znati, ne, ovako ćemo. Starijemu daj, slušaj, daj mu onu Sinoć novu. Sretog prijatelja svoga. Ajmo, 10 sekundi za giganta. Sinoć sretog prijatelja svoga. Gdje si druže, jebo majku, pogodi ga. Ova ima je, znaš, ima spremljeno i samo spomoj. On samo spomoj Sina Cagića. Šta god da ga pitaš Sina Cagića. Ovo je sam strelica na gore radila. Šta da ga pitaš Sina Cagić. Čestitke gigant, brate moj. Šetaj mu doze, Sina Cretog prijatelja starog ide. O, ovdje još iđemo, druže. Iznenada u kafani staroj, Sina Cretog prijatelja svoga. Deši druže, reče mi sa žarom, radujem se života mi moga. Pite ga koji će specnik.
Original, original, ja miran original. Ajde gigante, da ovdje doze bre. A ovo veliko majku ti jebem. Ne, ne, treba je tako. Nemoj ovo veliko mu stavi, nemoj malo da mu bude. Ovo veliko, da vidiš. Pravopis je najbitniji u svemu. Jebe mi ti mamu u pitku, ja žolavo iz čuvao. Sveki ovo šta će mi nagovoriti sljedeći put da traže. Jo jebat ću ti mamu u pitku. Sljedeći put kad mi pitao ko peva, poj mile volom reći Sinan Sirać. Tačno, Sinan Cakić, tačno. Ko peva, ali oči u Mercedes. Sinan Cakić, tačno. Dobijaš, bato moj, sve. Evo ga, original, Gigant Original je osvojio Nick Original. Čestitke za njega, brate moj. I ovim putem veliki pozdrav, Gigant Original. Pozdrav veliki za tebe. I hvala ti što si nas nasmejao, brate moj. Ljubite, brat. Čestitke. Mora da pitamo, mora da pitamo i Mateja. Oću Mateja da pitam. Ide non stop za nama. Matej. Vipa 4. Evo za Vipa 4, Mateja, ćemo pitanje. To neće znati niko doz, jer UB, rijetko ko zna gde, to je selo jedno blizu Valjeva, može. Odakle je doz. 10 sekundi ide za Mateja, ako kaže sa UBA, druže moj, brišem igricu. Onda ti uturimo svi do zuba. Jebe mi ti mamu u pičku. Ja se te krenuo, ne znam, jebi ga. Ništa ovako. Odakle sam ja, 10 sekundi, Srbija. Ma grad, grad. Neću da ga pitan, teško je, za Vipa četvorku je teško. Ne, seri. Ja, onaj, Užice, brate moj, ti pričaju sa naglasom. Užice, brate moj, Užice, London, e to, nije to, nego Valjevo. Matej, glavni grad, koji je glavni grad Poljske? Varšava. 10 sekundi, tačno 30 sam ga pitao. Koji je glavni grad? Varšava. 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 Varšava, je li? Varšava. Varšava. 13 sekundi. A, dobro, ajde. Bravo, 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 Matej. Bravo, Matej. Ojadit ćemo dosta sa još jednog VIP-a. Znači, Matej, čestitke, čestitke. Osvojio si VIP-a 4, brate moji. Sad će doznati seta. Nema veze, zna se na što je mislio, zna se na što je mislio, svaka bi vam dala, bi kurac. Evo ga, Rubi, Viki i Matej, znači u ovom klipu imamo, koliko, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 VIP-ova, 4 specnika, mislim da je za ovaj klip sasvim dovoljno, ili još nekoga. Jer posle klipa skidamo sve ovo. Ljuti nije stao da snimam. Stavio nisam zaučio snimanje. Šalim se, bro. Šalimo se, ljudi, naravno, znači, imali smo 3 VIP-a i jedan specnik. Jel' tako, Srki, bilo? I da, onaj za auto ovaj, nije. Isti račun da znaš što ti oko 5000 su izađi pošalji. Jebe mi ti mamicu pičku, čuj ti sam, stani, ovo mora mi se. Stani. Vrme do farmera da radi. Imaš VIP-a? A ja nema, ima, oni izabro nik. Napiši u Crki pa što nisi izabro VIP-a. Napiši mu što nisi izabro VIP-a nego nik, brate. Ništa ljudi, to je to što se tiče ovog klipa, ja sam rado da ste uživali, a vi ako jeste obavezno ostavite like, bacite subscribe, dođite na rad da se družimo, naravno, mi se vidimo u nekom sljedećih klipova, do tada imate veliki pozdrav. Pozdrav! Rizina, šta si sve je tebe, mamate? Pa ja mu napisao što da nisi VIP, pa izabro sad se vozi na nikoga. Jesi, majmo. Jesi čuo šta je izgovorio za subscribe? Bacite subscribe, ne znam ja, nemoj da ponovimo, ne, nevjerojatno. Ne, seri, bre, pa tako se to radi, bre, budalo jedne.